Ćao, drage moje devojke, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas za vas imam obećani make-up empties, odnosno šminka koju sam potrošila u nekom prethodnom dužem periodu. Prethodni video je bio prilično kratak, jako sam bila zadovoljna koliko je trajao. Mislim da je bio svega do 16 minuta. Mislim da danas to neće biti slučaj sa ovim. Puna kesa, ali bukvalno dupke puna. Ne mogu da vam otvaram sad da vam pokažem, pošto mi je dolaze mokro, neki kondens mi se napravio u stanu, da vam ne dužim priču od toplote i spoljne temperature. Imam baru u spavaćoj sobi, tako da je ovo sve bilo na toj bari, zato ću brže bolje spustiti ovu kesu da mi sva ova šminka ne bi propala dole i da ne bi nastao totalni haos. Ono što znate i što sam vam pominjala, prolazit ću brže. Ono što vam možda nisam pominjala i o čemu nisam pričala, reći ću vam neke svoje opširnije utiske, da li ću to kupiti ponovo ili ne. I počinjemo odmah. Sigurna sam da će ovo biti mnogo, mnogo duži video, tako da spremite grickalice, spremite kafu i uživajte danas sa mnom. Ovu šminku koju vidite na meni snimala sam video i gledat ćete za par videa, zato što prosto moram da imam neki kontinuitet kada su u pitanju redosledi videa. Da ćete gledati u narednih par dana, obećavam, danas sam jako vredna. Imam par četkica kojih sam rešila da se rešim, koje sam odlučila da bacam u đubre. Prva je ova, šta je ovo? Ebelinova četkica koja ne znam zašto služi. Ovo ne znam zašto sam kupila, mislim da je kao možda za neki korektor ili tako nešto. Leti u đubre, kupila sam je u Beču, mislim da je ima i kod nas, ne lažem, kupila sam je kod nas i leti u đubre pošto je katastrofa, ničemu ne vredi. Moj pas je dalje divlja. Zatim tri četkice koje ne koristim, raspale su se. Jedna je za korektor, druga je za, čini mi se, usne i treća je za obrve. Imam previše ovih četkica, ove su toliko stare i izanđale i odvratne. U pitanju su Fraulein četkice, ovo su prve četkice koje sam koristila, to je bio set od 70 i nešto četkica, od kojih, verujte mi, dan danas koristim možda desetak do dvadesetak. Najbolje četkice koje sam ikada probala, poručila sam ih sa jedne stranice od devojke koja je prodavala, čini mi se, BH Cosmetics palete, ovako te četkice, ove Fraulein 88, čini mi se da su, ne, 38, tako nešto. Ako budemo uspjela da nađem negde ove četkice, ostavit ću vam linkove ispod i mene baš interesuje, zato što su ovo bile toliko pristupačne četkice, a koristim ih, evo, sigurno 7-8 godina i nijedna mi se nije raspala, obožavam ih, ove bacam zato što mi zaista ne trebaju. Zatim imamo još trepavice, samo da im dao sam u fokusu, trebalo bi da jesam, imamo još trepavice. Aura Slightly Nightly 10, ostavit ću vam sliku kako izgledaju ovde. Zatim Kala, moje omiljene Kaline, Kala broj 5, također slika ovde. Kala 605 i još jedne Aura Slightly Nightly 10, mislim da su ovo moje omiljene aurine trepavice. Posjetit ću se kad vam stavim sliku pa ću vam napisati da li su to te. Sljedeće što imamo jeste Max Factorov Translucent puder za setovanje, već mu se ovo sve skinulo sa poklopca, ima ga jako malo po rubovima. Ovo sam dobila verovatno uz neki Max Factor tečni puder, pošto znate da često ima ove akcije. Ovi puder sam koristila nekada davno, nisam nikad koristila translucent pudere zato što ih ne volim nešto pretjerano, ali recimo setovala sam sa njim puder kada moram da stavim puder na dekolte, pa sam sa njim setovala to da mi se prosto ne bi prenalo na majice i tako dalje, ali tako uvek imam te pudere negde, ne kupujem ih, a stalno ih imam kod sebe. Nemam karmi na zubima, to je pohvalno. Zatim imam dve maskare koje znate da obožavam i koje su mi omiljene. U pitanju su Colossal Glow Extreme, ovo su moje all time favorite maskare za oči, za trepavice. Definitivno, ako želite i gustinu i dužinu i sve, probajte ove maskare. Fora sa njima je da ih pustite da se malo, malo, malo osuše i onda dobijete njihov pun efekat. A kada smo već kod maskara, imam još jedno pitanje, Colossal Go Heotic Volume Express maskara. Ne mogu da se setim šta mislim o maskari, samo sekundu izvadim četkicu pa ću se prisetiti. Aha, da, volela sam ovu maskaru jako i mislim da je ima još. Jako je velika četkica, ali ne znam zašto više nisam kupovala, mislim da je ova Colossal Glow Extreme definitivno prevazišla ovu, tako da zbog toga ovo nisam kupovala, ali i ovo je super maskara, ako uspete da je nađete negde, probajte i nju, zaista, zaista mislim da je odlična. Da li ima potrebe da vam pričam koliko je Golden Rose Long Stay oloka za obrve najobiljenija oloka za obrve na planeti Zemlji? Ne znam da li sam vam pričala o tome koliko ja nju volim. Znam da je vidjeti u svakom videu i da u svakom videu vam pričam kako sa njom crtam obrve. Verovatno ste vidjeli, ali hoću da vam kažem da su ovo najbolje oloke za obrve, bar što se mene tiče. Toliko su tanke, precizne, fantastične.
Evo ovde imam 6 potrošenih, mislim da mi tu još negde sigurno sedi još bar 4-5. Svaki put kad uđem u Lili, kao kad uđete u prodavnicu, kupite, ne znam, žlake ili hleb i mleko, ja kupim tako jednu ili dve ove olovke za obrve. Jedina mana ima što se jako brzo troše i to što im je cena preko 500 dinara, što je za Golden Rose onako malo jača cena, ali verujte mi, vrede svaki dinar, opravdavaju cenu, dugotrajne su, predivno vam definiše obrve, možete postići natural look, možete postići ovo što ja nosim, što je onako prilično intenzivno za neke od vas, tako da je definitivno moja preporuka za ove Golden Rose olovke za obrve, najbolje koje sam ikada probala, probala sam ih mnogo, verujte mi. Opet još jedan all time favorit, nemam potrebe ni da vam pričam o njemu, samo ću vam reći Facefinity All Day Flawless, moj holy grail puder, tečni puder svih vremena. Svi koji me pitaju šta da koristite od pudera za masnu kožu, bilo da je high-end, bilo da je pristupačno, uvek preporučujem ovaj puder. Moji su uvek u nijansi 75 i 80, onako trčim između te dve nijanse, 75 koristim kada sam svetla i koristim je kada želim da je pomešam sa nekim tamnijim puderima da bi se više prilagodili mom tenu, 80-icu koristim leti, neretko uzmem i neke tamnije, ali to je baš retko kada sam ekstremno tamna i crna, ali to se retko dešava, nažalost, pošto i nisam neki tip koji voli da se sunča, tako da definitivno, ako me pitate koji su najbolji puderi za masnu, mešovitu kožu, za normalnu, koji su mat, koji vam se neće skidati, koji su ultra dugotrajni, bukvalno dok ga ne skinete, on stoji, ne pomera se, ne masti vam kožu. Ovo je jedini puder koji mi nikada nije izazvao nikakve iritacije, nikakve bubuljice, ništa. Kunem se u njega, koristim ga godinama unazad, vidite i sami koliko sam potrošila. Imam, mislim, ovdje još 2-3, ali ne mogu da mi stanu u ruku. Najbolji puderi na planeti Zemlji. Probala sam skuplje, probala sam jeftinije, ovi su vrh. Još jedan tečni puder koji sam potrošila pa sigurno pre par meseci, jeste Dior Skin Forever. Pričala sam o njemu jako davno, nisam ga potrošila pre 6 meseci, mislim da sam ga potrošila pre više od godinu dana, ali sam namjerno sačuvala ovu bočicu jer sam žela da vam pričam o njemu, svaki put zaboravim. Ovo je za mene zaista bio sjajan puder, obožavala sam ga. Ako me pitate koji je bolji, ovaj ili ovaj, mislim, naravno da ću vam reći da je Max Factor. Ne samo da je bolji zato što je jeftiniji, nego zato što je bolji za nas masnokošce. Pritom što je meni ova nijansa 30 bila dosta, dosta tamna. Znači, pogledam da li ima još nešto u njemu. Ja sam u dušu izvadila, bukvalno skinula sam ovaj poklopac i onda sam kopala onako da bi ga iskopala. Kupit ću sigurno ponovo ovaj puder. Kada budem išla negde preko, na free shopovima, preko je ovaj puder dosta jeftiniji. Ja sam ga pre x godina u Parizu platila nekih 30 evra kod nas na aerodromu je sada oko 55 do 60, mislim da je u Sephori oko 5-5.500, nemojte me držati za reč. Ako znate koja je njegova cena u Sephori, molim vas recite mi, možda mi se više isplati da ga kupim u Sephori. Sigurno ću ga ponovo koristiti, jako lepo izgleda na licu, ima punu pokrenu moć. Zaboravila sam da vam kažem da ovaj Max Factor puder ima definitivno punu pokrenu moć, može da se nadograđuje, može da bude i slabiji. Kako god želite sa ovim puderom možete postići sve što zamislite, bukvalno. A što se tiče ovog pudera, ima punu, srednju do punu pokrenu moć. Malo vam zamasti kožu više ako ste masnokožac, ako imate normalnu do mešovitu, mislim da će vam biti sasvim okej. Morate ga setovati ako ste masnokožac, ja svaki puder setujem, ali ovaj mi je bio baš lep, luksuzan, volao sam da ga nosim u specijalnim prilikama, jako se lepo fotografiše. Malo sam sad već i zaboravila šta sve još treba da vam kažem o njemu, ali kupit ću ga ponovo pa ću vam pričati. Zatim stvar koju znate da obožavam i u kojoj se kunem, MAC Fix Plus, kupit ću ga ponovo. Ovo je proizvod koji možete koristiti za 1001 namenu, za osvežavanje lica pre šminke, posle šminke, za kvašenje četkica, za pojačavanje pigmentacije, pigmenata, senki, svega i svačega. Super, super, super proizvod. Kad god odem u MAC, nikad ga nema, tako da se nadam da će mi u sljedećem odlasku u MAC, da ću imati više sreće, da ću ga napokon ponovo kupiti. Rimmel Stay Matte, šta drugo da vam pričam, moj holy grail, neću da vam dužim, znate već da ga svi vole. Zatim još jedan tečni puder, u pitanju je Estée Lauder Double Wear. Ovo je puder koji sam potrošila jako davno, opet kažem, namjerno sam čuvala bočicu da bih vam rekla nešto malo više o ovom puderu. Ovo je puder koji je za mene bio ni tamo ni vamo, znači imam neki love-hate relationship sa njim. S jedne strane, previše mi je težak, izgledam bukvalno kao da sam zacementirala lice. Sa druge strane, odličan je za slikanja, snimanja, za teška svetla, jako se lepo fotografiše, ali na licu uživo izgleda jako teško, zbog toga ga nisam ponovo kupila. Kada
se snimam i kada imam neka snimanja na TV-u i tako dalje, opet kažem koristim ovaj Max Factor. Jedina stvar koju sam dobro kažem za ovaj Max Factor je zato što ima SPF, može da vam se desi, a i ne mora, da imate flashback na fotografijama, da vam lice izgleda svetlije. Ali sa profesionalnim fotoaparatom nikad nisam imala problem sa ovim, na kameri izgleda super. Ovaj, kažem, zaista lepo izgleda na fotografijama, lepo izgleda na kameri, ali uživo i ne baš. Pritom što mi ovaj bio jako taman, kupila sam ga u Sephori, ova nijansa je 2C1 Pure Beige, jako je bio taman i mislim da ovaj puder više neću kupovati. Znam da se mnogi kunu u njega, inače on ne dolazi sa pumpicom, ja sam stavila pumpicu sa ovog Max Factorovog pudera. On ne dolazi sa pumpicom, nego je ova varijanta, što je također po meni jako nehigijenski za puder koji košta preko 4-5 hiljada dinara. Neću ga više kupovati, ali mogu da vam kažem da ako volite teške pudere, možda bi mogli da probate ovo. Ako volite high-end teške pudere koji imaju punu pokrenu moć, koji se lepo fotografiše i slikaju, ovo je, mislim, idealno rešenje za profesionalne šminkere. O bože, ovo sam i zaboravila. Imam Essence-ov ovaj, kao set za obrve. Ova tamnija strana nije potrošena, ova druga je potrošena skroz. Volela sam ga nekada davno, koristila sam ga često, međutim, batalila sam senke za obrve sve dok nisam otkrila onaj Sigmin duo za obrve, koji su također senke. Ovo mi je zaista okej, okay, ako ne volite nešto pretarano neprirodno obrve, probajte ovo, imate ih u više nijansi, ako ih još uvijek ima u asortimanu Essence, mislim da ih ima, ja ih nisam 100 godina kupila. Ovo mi je sasvim bilo okej, okay, ali kažem, neću ga više kupovati jer sam otkrila neke mnogo bolje stvari koje više volim. Zatim stvar koju ću ostaviti jer će da ide u proizvode koje su me razočarali jeste Essence Camouflage 2-in-1 Powder and Makeup. Ja sam mislila da je ovo neki fazon powder foundation, nešto što će imati onako dosta veliku pokrenu moć. Ima ogledalo ovdje sa strane, što je jedina korisna stvar. Prvo, ima miris gume, drugo, apsolutno ništa ne prekriva, totalno je bez veze, nisam ni sigurna da ovo možete naći kod nas, ali odvratan je i niti vam matira lice, niti ga setuje, niti seta šminku, niti vam produžava onako nosivost tečnog pudera, odnosno pudera, katastrofa je, tako da ovo i ja se više nećem družiti, a i neću ga nikome davati zato što je katastrofa i mislim da niko ne treba da se igra s ovim jer je grozno, stvarno grozno, ima jako grozan miris. Još jedan puder koji sam također davno potrošila, ovo sam zaboravila koliko sam voljela, stvarno sam voljela ovaj puder, jako imam masnu kožu. U pitanju je Rimmelov Wake Me Up tečni puder. On kaže da je za onako razbuđivanje i za radiant glow, odnosno za taj sjaj iznutra, sa njim bi kao trebalo da izgledate onako probuđeno, sveže i verujte mi, ovaj puder to radi. Sviđa mi se što na licu izgleda onako sjajno, ne sjajno u smislu da izgledate masno, nego vam daje taj sjaj, a ne izgledate kao da ste se zamastili, kao da vam je neko prosuo kofu ulja po licu, ne. Zaboravila sam koliko sam volila ovaj puder, ovaj u nijansi 201 Classic Beige, malo mi je bio tamniji, koristila sam ga na leto, zbog toga mi je ovaj posle kasnije bio taman, ali sigurno sam da ću ponovo kupiti ovaj puder da se podsjetim, zašto sećam se da sam ga baš volala. Nastavljamo dalje, ispraznila mi se kartica pa sam prešla na drugu, zbog toga možda malo izgleda kao da sam se pomerila u neku stranu. Imam jedan potrošen beauty blender. Stavila sam ga u kuticu. Evo kako izgleda moj potrošen beauty blender. Izgleda kao nov. Sad ću vam reći zašto. Primećujem da devojke onako dosta često se žale na to da im beauty blenderi pucaju, da se cepaju. Ne znam kako se to dešava, ja sam do sada promijenila sigurno 3-4 beauty blendere i ni jedan, ali ni jedan mi se nije pocepao i skidao. Ovo je onako malo, ima možda par pukotina, ali ništa specijalno. Zašto ga bacam? Zato što unutra se nakupilo baš dosta proizvoda, znači verujem da kad bih ga otvorila da bi to izgledalo katastrofa. U stvari možda ću to sad i da uradim, samo sekund da rađem neke makazice. Evo imate uživo kako izgleda unutrašnjost beauty blendera. Jako mi je žao što ovo radim, imam osjećaj kao da ga povređujem pošto sam emotivno vezana za beauty blender, ali dobro. A? Mene neko zeza. Ništa. Gledala sam video u kojem devojka pokazuje šta se nalazi unutar njenog beauty blendera, evo unutar mog apsolutno ništa, znači mogla sam ladno da ga sačuvam. Imala sam utisak da će unutra biti gomila pudera i proizvoda, ali ništa. Ja sam oduševljena, ali stvarno sam oduševljena.
Sad mi je žao što sam ga presekla, mogla sam još da ga koristim. A stvarno, kupila sam ga pre Hrista Boga, mislim da mu je stvarno vreme bilo da ide. Kako ja perem svoje beauty blendere i kako uspevaju da ostanu tako dugo dobri, da ne pucaju, da se ne kidaju i tako dalje. Ja perem beauty blendere sa Dove sapunom ili još bolje ako uspete da nađete one male sapunčiće iz hotela, gde god odete u hotel pokupite te sapunčiće, sa njim čistite beauty blender, verujte mi, sve očisti, sve izbaci iz njega, ništa ne ostane. Ako želite da ga dezinfikujete, ja koristim onaj Ebelinov, imate ga u DM-u, čista četkica koja u sebi sadrži alkohol i samim tim ga dezinfikuje, tako da posle sapuna samo naprskam sa tim i isperem posle pod mlazom vode. Nijedan beauty blender mi se nikad nije pocepao, uništio. Jedna devojka me pitala kako čistim beauty blender, pošto mi tako uvek izgleda čisto i lepo. E, znači to je fora. Dav sapun ili ti sapun iz hotela i obavezno ako želite da ga dezinfikujete, mada sapuni generalno imaju antibakterijsko svojstvo, sa tim sredstvom iz DM-a ga naprskajte, isperite ga pod mlazom vode i verujte mi, nikada nećete imati problem sa vašim beauty blenderom i naravno budite nežni, nemojte da ga kidate, nemojte da zarivate nokte u njega, da ga cepate, vučete i tako dalje. Naravno da će vam se tada uništiti. Eto mali TMI. Ovo, bez obzira što nema veze sa ovim videom. Imam neku dlaku na ustima. Idemo dalje. Maybelline Fit Me Anti Shine Stick. Ima ga još, ali definitivno vreme moje da ide u džubre istekom moj rok trajanja. Niti mi se svidelo, niti mi se nije svidelo. Za moju masnu kožu definitivno nije. Koristila sam ga možda pre godinu dana na leto, kada nisam žela nešto puno sa šminkam, pa ga samo onako natrskam. Od njega se prosijem kao blestava posle 25 minuta, odvratno izgleda na moje koži. Možda su oni tamnijim okej za konturisanje, ali ja ovo više neću definitivno kupovati. Svako koga nema u Srbiji, tako da ništa ne propuštate ako ste masnokožac. Ima devojka koja vola ovaj proizvod, meni prosto nije odgovarao nikako. Zatim još jedan proizvod od Maybellina. Kupite njoj Maybelline Fit Me korektor. Ovo je u nijansi 15 koje sam koristila ispod oka. Vreme moje da ide u džubre, zato što stvarno mi je bedak više da čuvam džubre po fijokama. Nema mesta za ovu novu šminku što dolazi, tako da stara definitivno mora da ide. Ovo je potrošeno, možda je ostalo sve ga još jako, jako malo. Kupila sam ga, ove sam ja mislim kupila u Beču, ima ga malo. Najbolji korektor na svetu, neće puno da vam dužim o njemu. Ako možete da nabavite ovo negde, nabavite, ja ću ga kupiti sad u Beču kada budem išla. Idemo dalje, još jedna maskara od Maybellina, kad smo već kod Maybellina. Falsies Push Up Drama. Ovo je maskara koja mi se na prvu loptu jako svidala. Četkica izgleda ovako. Na prvu loptu mi se jako svidala, ima silikonsku četkicu. Kad sam nastavila duže da je koristim i kada sam otvorila drugu, shvatila sam da mi ova maskara uopšte ne odgovara. Ništa mi pretjerano ne radi, bukvalno malo mi slepi trepavice obojih i to je sve. A na primjer na početku mi se jako dopadala i kao da kada se malo osušila više nije bilo to. Drugu, kada sam otvorila, kao da je bila potrošena, ništa me nije radila. Ovu prvu kada sam otvorila bila je super. I baš me dosta vas bilo u jednom od vlogova pitalo što imam na trepavicama, to je bila ova maskara, međutim vremenom je jednostavno prestala da radi svoj posao i ta druga koju sam otvorila više nekako mi nije odgovarala, tako da neću više kupovati ovu maskaru, znam da ima devojka koja mi se dopada. Zatim imamo eyeliner od L'Oreala, u pitanju je super liner, ovo je bio moj omiljeni eyeliner dok nisam otkrila Master Precise od Maybellina. Četkica mu, odnosno ovaj aplikator mu nije baš najprecizniji, dosta je onako debel. Ali je meni odličan posao radio dok sam ga koristila. Više ga neću kupovati zato što kažem, Maybelline Master Precise je definitivno moj favorit. Kada smo već kod Maybelline Master Precise-a, ovdje imam dva koja sam potrošila. Znate da su mi favoriti, znate da ih obožavam. Najprecizniji, najpigmentovaniji, najlepši eyelineri koji traju neviđeno dugo. Možete sa njima baš dosta toga postići. Kunam se u njih, kupujem ih stalno. Ista stvar kao sa ovim Golden Rose olovkama za obrve. Stalno ih kupujem i kunem se u njih 100%. Imamo dva lepka za trepavice. Prvi je Waterproof Lash Grip Eyelash Adhesive. Ovo je Ardell, ja mislim. Ovaj mi je bio okej, ali onda sam otkrila duo. Evo ga ovdje, Dark Tone. Ja koristim crni. Možete koristiti koji god želite. U jednom od videa, mislim da je video kojom sam vam pričala kako se najlakše zalepe veštačke trepavice, rekla sam vam da bi vam bilo pametno da koristite crni lepak, ne razmišljajući o tome da ne nose sve devojke eyeliner.
Tako da, ako ne nosite liner, onda providen ili beli, svejedno, ovo je za mene najbolji lepak za obrve, najbolji lepak za trepavice, kunem se u njega, kupujem ga stalno, traje mi neviđeno dugo, savršen je, imate ga u Aleksandru i mislim da košta negde od 500 do 700 dinara. Zatim imam eyeliner od Golden Rose, vidite koliko je star i raspao se i zbog toga ide u džubre, ali mislim da ga ima još. Ovo je najprecizniji tečni eyeliner koji sam ikada u životu i najcrniji definitivno videla. Ima ga još, ali kažem ide u džubre zato što je baš star i dosta mi je stajao. Mislim da sam ja ovaj eyeliner koristila godinama, sigurno godinama unazad. Obožavala sam ga. Ovaj eyeliner je super ako ste iskusni sa eyelinerom, ako imate mirnu ruku. Ja više nemam mirnu ruku, više nemam živaca da izlučim tako te tanke linije, zbog toga mi je bolje onaj Maybelline Master Precise. Ali ovo je definitivno jedna jako pristupačna, dugotrajna, precizna i dobra solucija kada je u pitanju tečni eyeliner Golden Rose. Mislim da košta 200 do 300 dinara, ne znam sad koliko košta sada tačno i da li ga još uopšte ima. Ako ga ima, probajte ga, nećete se pokajati, jako, jako je dobar ako ste iskusni sa stavljanjem eyelinera i ako imate strpljenje i mirnu ruku. Zatim imam korektor od Maybellina, opet Affini Tone, ovo je korektor koji sam koristila na licu isključivo. Možda ga ima još malo, nema ga, osušio se skroz, gotov je. Onaj koji ja koristim na licu je 03 Sand. Kupit ću novi, naravno, imam još neke korektore koje trošim, a i nisu mi se nešto pretjerano potrebni, ali kupit ću ga ponovo jer je ovo korektor koji volim da koristim na licu kada ne nosim puder, kada želim prosto da izađem bez šminke napolje, samo natrackam na one delove koje želim da prekrijem, da možda imam neka crvenila, flekica od bubuljice ili bubuljice. Stavim ga također ispod očiju, ako se lepo ponaša i ispod očiju. Preferiram neki drugi, zbog toga ne koristim ovaj ispod oka kada nosim puder, ali i za to je jako dobar, vrlo pristupačan, mislim da je svega nekih 500 do 600 dinara, možda jeftiniji. Maybelline sada ima sniženje, tako da čekajte, ne znam da li je u Liliju ili u DM-u sniženje na Maybelline do 40%, u Liliju je bilo. Ako koristite ovaj korektor ili ako želite da ga probate, vreme je da ga isprobate baš sada kada je na sniženju. Zatim imam tečni karmin koji sam potrošila, ovo je moj all time favorite tečni karmin, u pitanju je Aura Absolute Matte u broju 624, Last Goodbye, nemam što puno da vam pričam, predivan nude mat tečni karmin. Svima će da stoji, svakom tonu kože, možete ga nositi i pomešanog sa drugim tamnim karminima, možete staviti sjaj preko njega, izgledat će predivno za dan, za noć, za smoky eyes. Kada želite da imate nešto na usnama što će vam lepo stajati, lepo izgledati, a neće biti prejako i preintenzivno i jako je dugotrajno, ne prenosi se na čaše, na cigarete, na mikrofon u mom slučaju. Zatim još jedan all time favorit u pitanju je The Borin Absolute Lasting Liquid Lipstick, to je ovaj dvostrani. Sa druge strane imam ovaj sjaj koji nije potrošen, kupila sam već drugi, zato ovaj bacam. Ovaj je skroz potrošen, kupila sam ga ponovo, tako da ovaj ide u džubre zato što je star i ovog više nema. Da, izabrala sam da kažem da je nijansa 03, ne piše, već se skinula sve, ali nijansa je 03. Još jedan duo lepak koji bi zalutao negde, zatim imam, ne znam šta je ovo, ovo je Essence of Bronzer koji imam, ja mislim, 4-5 godina i ušte ne znam kako mi se vukao po fijokama, toliko dugo vidite da nema ni poklopac, samo mi je kao spravio. Dosta je žut, narandžast, ne izgleda mi lepo na licu, koristila sam ga nekada davno kada sam prosto bilo u fazonu, boli me uvo za bronzer, stavit ću ga svuda gde mislim da mi treba bronzer i kao bit će cool. Ok, lepo se blenda, ali ova nijansa, ova je 01 natural, ova je natural, nije dobra, probajte neki drugi ovaj. Znam da ga devojke vole, ali meni je jednostavno ovaj previše narandžasti, previše topao, tako da, nisam nešto oduševljena. Mislim, jer jede patike. Da, zatim jedna stvar o kojoj sam jako, jako davno želela da vam pričam, nikako nisam stizala da vam pričam o njoj. U pitanju je Inglotov gel za obrve, ovo je brow gel liner, u broju 12 je moj bio. Potrošen je skroz, sasušio se već na kraju i zato sam ga prosto batalila. Ovo je stvar koju sam obožavala, znači klela sam se u njega i bilo je tako sve do jednog određenog momenta dok nisam shvatila da mi je možda ovo malo
preintenzivno, ako je meni preintenzivno, a znate da je volim jake obrve, onda možete misliti koliko ovo je intenzivno. Možete sa njim dosta toga učiniti, možete naravno uraditi to je da vam obrve izgledaju dosta preciznije, međutim ja dok sam koristila ovaj gel za obrve nisam imala dovoljno dobru preciznu četkicu za obrve sa kojom sam mogla da isetam dlačice da bi to izgledalo prirodnije, nego sam bukvalno izgledala kao da imam tetovažu na obrvama. Kupit ću ga ponovo, čak možda danas ili sutra, zato što hoću da ga isprobam sa ovim drugim četkicama koje sam umeđu vremenu dobila. Ali definitivno moje preporuke, mislim da mu je cena bila do nekih 2000 dinara, što jeste onako malo jače, ali dosta dugo traje, suši se brzo, tako da morate imati Duraline ako želite da ovo iskoristite do kraja. Ja sa Duralineom sam vjerojatno mogla da iskoristim još proizvode, međutim nisam imala Duraline, nemam ga ni sada, tako da ću i njega kupiti pošto mi treba za neke druge stvari. Ovo definitivno preporučujem ako volite ove fazon pomade, gelove za obrve itd. Zatim je jedna stvar koja mi je toliko žao što je bacam jer se osušio skroz. U pitanju je Aurin lepak za šljokice. Sećate se prošle godine da je Aura imala kolekciju šljokica sa ovim lepkom, znači mogli ste kupiti i lepak zasebno koji nanesete na kapak i na njega zalepite gliter i izgleda fenomenalno prelepo. Dolazi nova godina, ja nemam nikakav lepak nove faze, nemam neki Sephora, ali nije dobar, ne sviđa mi se. Tako da ovo nažalost ne možemo više naći, ako Aura ili neko iz Aure gleda ovo, molim vas vratite na glitere i ovu podlogu za glitere, odlični su i baš mi je žao što su to ukinuli. Pri kraju smo, je, imam još svega par proizvoda. Prvo što ću vam pokazati su ove Golden Rose-ove, odnosno ova Golden Rose-ova olovka za obrve. Ovu ne koristim više zato što mi je jako tamna, već si onako dosta sušila, baš je tamna. Dobra je olovka sama kao olovka, nije loša, ali jednostavno ova druga Golden Rose mi je mnogo bolja, ali su super. U pitanju je Eyebrow Pencil, ne znam što piše na njoj, već je dosta puta zarezana, tako da ne mogu šta puno da vam kažem o njoj. Jako jeftina, evo ovdje piše 179 dinara. Još jedna stvar koju sam žela da vam pokažem, ujedno i posljednja, je ovaj Aura Absolute Matte nesrećni tečni karmin u nijansi 626 Mistress. Ovo ide u džubre zato što apsolutno najgori tečni karmin koji sam ikad u životu vidjela. Znate koliko volim Aurine tečne karmine? Ovo je katastrofa. Pomislite da ćete dobiti ovo, što je u bočici, ali ne, dobijete ovo. Znači ništa, katastrofa. Tako da zbog toga oni ide u džubre. Kažem opet, svi ostali Aurini matte karmini su mi super, bar oni koje sam probala. Ovi tamniji jesu onako malo teže za nanošenje, ima onako malo. Morate se pomučiti recimo da namažete dva sloja, ali su meni zaista super i jedan od njih upravo nosim sada na usnama. Međutim, preko njega imam jedan sjaj koji će vam biti u opisu videa, sve što imam na usnama bit će vam u opisu videa, ne brinite. Je li moguće da je to to? Jeste. Ljudi, hvala vam ako ste izdržali do kraja ovog predugog videa. Ovo su moji potrošeni proizvodi što se tiče šminke. Nastavljam da vam snimam dalje, nastavljam da vam snimam make-up decluttering, odnosno šminku i kozmetiku koju prosleđujem drugaricama i nekome kome će više trebati, koji će više voleti tu kozmetiku i šminku i koji će je više koristiti. Hvala vam puno što gledate, ako su vam ovi videi korisni, pričajte mi, recite mi, snimat ću vam češće, empti se da se ne bi ovako dešavalo da odimam gomilu stvari koju vam pokazujem u jednom videu, vjerojatno ste se morali do sada, ali šta da vam radim, tako je naletelo. Hvala vam puno što gledate, ako vam se video sviđa, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal ako već niste, a mi se vidimo za koji dan u novom. Ljubim vas puno. Ćao!